Opasnost od požara u sezoni novogodišnjih praznika je naročito povećana. Neispravna pirotehnika i svetleće lampice koje krase domove predstavljaju poseban rizik. Treba kad kite jelke, kad ukrašavaju svoje sobe, kuće, stanove, da te uređaje koje koriste, te sijalčice, te kablove razne, da vode računa da je to ispravno, da to ne greje, ne pregreva i da ako ima poremećaje tog u radu, da to isključe, da ne koriste, a ove koji im se čine ispravni i koriste, da ne ostave kad napuštaju prostor. Savetuje se građanima da se pirotehnika ne kupuje uopšte, ali ako je već i neophodna, da se pažljivo rukuje sa njom. Grejalice predstavljaju također opasnost i ne treba ih držati blizu zapaljivih predmeta. Onih raznih bakljica, prskalica, vatrometa, to savjetujem da ne koriste, da petarde ne kupuju deci, zato što se to može, to za kratko neko uživanje, može trajne posljedice da napravi, da povredi ruku, prste, da zapali u kuću, stan, kola, štalu. Moja je preporuka da ni ne kupuju deci te petarde. A ako već kupuju, onda da ih nauče kako bezbedno da rukuju time. Upravo zbog pirotehnike je izbio požar na 13. spratu na bulevaru Oslobođenja, a prema rečima devojke koja je njemu stanovala, uzrok požara su prskalice. Savetuje se posebna opreznost svim sugrađanima kako bi se izbegle ovakve katastrofe.